Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Dakle, čula sam da je tvoj drugar onaj Sima, kako je, Sima Bešika. Da je dobio blizance. Jeste, dobio blizance. I ti čula? Jeste. Je to istina? To je takva sreća, sjede u njegove kući i raspametili su se, ej. Jel? Bešika sa dve junačine. Dve junačine, sine. A plus blizanci, daš. A blizanci. Ova mu odradila to odjedan put. Je li bilo problema ako imena podele, ko će kako ti zove? Jok bre. Ne. Ma nisu oni. To je Bešika sam rešio. Kako sad, pa kako se zovu? Pa Milanče. Milanč, lepo starijensko ime. Aha, drugi? A drugi? Koji drugi? Pa drugi, blizanac. Pa i drugo bi dao ime Milanče, kažem se. Čekaj, prvom? Prvom je ovom, što je prvi izašao. Ugledao svetlost dana. Dao mu ime Milanče, ovom drugom onda dao ime Milanče, kaže, nema ša. I prvom i drugom? Da. Malo je čudno, meni ste pa i meni. Ne razumim zašto. Pa ja sam ga pitao, Bešika sine, mislim u čemu je sad fora. Em su blizanci još se isto zovu. Da. Kaže, baki, zamisli sad, kaže, mene. Prvenstvo neko, kaže, ja grickam nešto sitno, gledam, ispružio noge, izuo se i viknem, Milanče, pivo! I kaže, stignu mi dva piva od jedan, pošto to lada. Neki gazda kupio mladog pijevca, onako sveža krv, pošto je primijetio da onaj matori već odrtavio. I mladi pjevac počne se šepuri po dvorište, kad mu prilazi stariji pjevac i kaže, slušaj, Novak, da se mi pogodimo, ti jesi mlad, ali ne možeš ti da krešeš sve ove kokoške po dvorište, da podeliju mi to, pola tebe, pola mene. More, begaj, bre, kaže, u mladi pjevac, bre, tvoje vrijeme je prošlo. Pa kaže, u pravu si, ruku na srce, ali dobro da mi ostaviš, kaže, samo dvije ove najstarije da mene ostanu. Ma kaže, ne dolazi u obzir, sve kokoške su od sad moje. Kad te kumim, kad te molim, kaže, pruži mi šansu, moli ovaj stariji pjevac mlađi, pruži mi šansu, evo da se trkamo, kaže, do one terabe, pa kuj prvi stigne, da bidu njegove kokoške. Ako ti prvi stigneš, tvoje su sve, ako ja prvi stignem, one dve najstarije da bidu moje. Hajde, kad voliš se zevzečiš, kaže ovaj mlađi pjevac, može, di je startna linija, kaže, ode, ali te molim, kaže, ovaj stariji pjevac, molim te, ti mladić, da mene daš 5 metara fore, pošto sam stariji. On kaže, nemaš nikakve šanse, Bog ti da mi 7 metara. I dam on 7 metara fore i stane on je start u crtu. 3, 4, sad i krenu. U tom trenutku gazda izlazi na trijemu i vidi scenu. Trči matori pjevac i za njega jedno 5-6 metara mladi pjevac. I gazda se iznervira, pljesne rukama i kaže, jao ženo, opet smo kupili pedera pjevca. Stavljaj vodu da kuvamo čorbu. Sad ću zovemo mi Gojka da vidimo s njim. Gojko, Gojko, dođi burazir ako možeš. Ma sedi bre. Šta ti je? Ne, neki iz opštine nešto, pa ne da ne budem tu. Šta je biti? Sedi, tebi smo s tobom dobavimo jedan razgovor kratak, ali efikasan. Pošto sam se iznervirao, daj Ducici cigaretu ako može. Pa ne, imam samo ovu jednu. Ja nisam gadljiv, a već je i upaljena. Pa jes, eto. A u čemu se radi? Slušaj, bravo. Ja sam napravio jedan filmski scenario, to ti je autobiografija našeg Bagija. I znaš? O, priča o Bagiju? Jeste, to ima da bide garantovano naš kandidat za Oscara.
Pa bagi imao buraži život. Jeste. A kog će da režižira? Režirat će Đoka. On je bio režiser na aranžirnoj rampi. Jel? U Makešu. U Makešu. Da, da, da. Sklepo za nadstvo, posto. A što me obaveštavate sad, baš to? Pa znaš šta je, mi imamo sve što nam treba za jedan film. Uh-huh. Ali samo jednu stvar nemamo. Nemamo producenta koji bi utrčao s emocijama. Pa, pare vam treba. Jeste, to nam treba. Jeste. Pa, ti ovako čujemo dobro zarađuješ, pa da. Možda bi mogo da uložiš svoj keš negde u neki pametan posao. Šta kažeš ti na to? A ko je još uvek ekipi? Pa evo ih sede tu iza tebe. Če tu poznam si ekipu? Cela ekipa tu, pa sve je spremljeno. Sve je da nam pobedi. Sedi. Bagija, znaš. Zdravo, baba, Bagi. Jeste. Šta će ko da bude tu onda? Odje, plavuša će da bide snimatelj. Ti ćeš da budeš snimatelj? Pa samo ako mi pokažu kamera gde je, ja ću vrlo lako to. Da, ti pokaže, ne si gledaj se ništa ti. Aha, ti mala. Niki. Pa masker, šminker, vlasuljar, možda čak i kostimograf, ako bi moglo. Ma kako ne može, ono si primjer na posao. Može? Da. A ova dvojica? Siđa će da bide koreograf. I scenograf. U istom licu obojica. A Roki Tonac? Tonac? Tonac je. Roki, čujem da ćeš da budeš tonac. Šta kažeš, bre? Kažu da će da budeš tonac u filmu o Babagiju. A tonac? Biću tonac, da. Lepo. Kako ne? Sve ima. Jel te, a šta je predviđeno? Ko će da igra glavnu ulogu? Mislim, ko će da odigra Babagija? Bagi? Bagi će da igra. Bagi će samog sebe lepo da igra. Bagi sam sebe da igra. Bagi će sam. Logično. Bagi, ustani malo. Ne može. Što vreće? Kako ne može? Pa, on je i suviše mali za tu ulogu. Ne, ništa ne ide. Samo skvoste lanac, kad ugledam vesnicu smijanac. Ne vaćam se, ni žestoko pića, dok ne pustim ploču, šaban, šau. Na najviše drvo, samo brenu,
Ili Sićo, gde si ti služio? Šta, gde sam služio? Vojsku mi. A vojsku? Pa nisam služio u vojsku. Bio sam slabijeg zdravlja i bio sam oslobođen. Daj da pričaš. Ma ne pominjite mi vojsku. Šta si ti pa imao problema? Ma de bre, ja sam u vojsci na... Ja... Ne ovdje. Ma oni kreti na sprat. Da, sveće se. Ispod mene spavao neki žare smrda iz večana. Ja... Što smrda bre? Bilo pa smrdi, de kupa se, haos bre. Bro sam spavao sa gas maskom. Spavaš sa gas maskom? Pa mislim ako... Pišanje jeste, ali mislim, bolje išta nego ništa. Šta bolje išta nego ništa? Ja sam naviko spavam na stomaku, bre, možda viš kako mi ubiju. Eto, to je zajedno. Meni je frka bila sa lovom. Mislim, i tad mi je bila frka sa lovom. Sjećam se, Božo mi jednom prilikom pošalje sine u kovertu 500 dinara. I propratno pismo. Baki sine, šaljem ti 500 dinara kao što si tražio u svom prethodnom pismu i upozoravam te da se 500 ne piše sa 3, nego sa 2 nule. Otišao Kostur kod doktora na sistematski pregled. Prigledao ga, prigledao. Pita Kostur, jete doktore, šta je mene? Jeste utvrdili? Doktor kaže, jebem li ga, mora ipak da otidete prvo na rentgen. Šta kažeš, Bage, čime se sad baviš, a? Ja sam poznati falsifikator novca. Ej, ljudi, to je mnogo težak posao. Stvarno je težak. I u mene je težak posao, ali to je umetnički posao. Ej, Bage, sine, mislim da izvini ovo društvo. Nemoj da kenjaš. Sve to okej, okay, možda ti stvarno falsifikuješ lovu. Ali gde ćeš, sine, to da proturiš? Gde će to da ti prođe? Sad ću da ti dokažem. Aj, baš da vidim. Aj, baš da Gojko, daj račun za ovaj stolon što je bilo se. Šta ste tamo imali? Tri loze, dva vinjaha, njaha, njaka. Sića je jeo čorbu, a debeli jablan je jeo leba bez ćevaha vapa. Pa da ti kažem, Bagi, to je 160 dinara sa bakšišem. Ja plaćam u dolarima. Ako je u dolarima, onda je 100 dolara. Opa, no, novčanica od 170 dolara. Kako hoćeš ti vratiti kusur? Dve novčanice od po 55 dolara ili sedam novčanica od 6 dolara? Nemam marke od po 3 marke. Japanske dinare. Slušaj ovu pesmu, bato. A famska ste pevačica, pevaškina granutica. Kad promukneš ili slično, ja ću me izlečim ličeno. A famska ste pevačica, pevaškina granutica. Kad promukneš ili slično, ja ću te izlečim ličeno. Crna krava, belo mleko, oj mora voladna reko, oj be majko lepa seko, što me gledaš popreko. Crna krava, belo mleko, oj mora voladna reko, oj be majko lepa seko, što me gledaš popreko. Ajde, društvo, veselo, veselo tamo. Na igranke jave viđam, plevaš s oni diletanti. Ako ti se malo sviđam, svrni te u ambalanti. Na igranke jave viđam, pevaš s oni dilen tanti. Ako ti se lecka sviđam, dođi se u ambalanti.
crna krava, belo mleko, oj moravo ladna reko, oj pevaljko lepa seko, što mi gledaš popreko. Crna krava, belo mleko, oj moravo ladna reko, oj pevaljko lepa seko, što mi gledaš popreko. Ne znam zgodni u plavušu, s tako veliku potražnju, a kad u fitiljiš zgušu, ja ću ti posvetim pažnju. Ne znam zgodni u plavušu, s tako veliku potražnju, a kad u fitiljiš zgušu, ja ću ti posvetim pažnju. Crna krava, belo mleko, oj moravo lepa seko, oj pevaljko ladna reko, što me gledaš popreko. Crna krava, belo mleko, oj moravo ladna reko, oj pevaljko lepa seko, što mi gledaš popreko. Što mi gledaš popreko. Jo. Ekskluzija kratka, na njoj nema ratka. Zašto nema ratka? Zbog domaćih zadatka. I pa je patka. E, mislim, Šantara, ne moraš bre da mi upropastiš bre problem na železu. Sad ću te ukinuti, samo da znaš. E, svaki godine pričamo ovu anegdotu iz našeg detinjstva. Šantara, znaš da je bio sa mnom u osnovnoj školi? Znam. Koju anegdotu? Si bio? Kad su bili patoserci klinci, učiteljica Kruna nas vodi u Pariz na ekskluziju. To doba si išao na ekskurziji, gde hoćeš si, cijelo sve. U muzeju jednom, pored izloženog kreveta jednog, ono sve gajtanje, ono crveni, pliš, mesingena ograda, postoji nas ona, Šantara i mali i ja u prvom redu. I učiteljica Kruna kaže, deco, ovo je istorijski krevet. U njemu su spavali i Moris, i Ravel, i Napoleon, i Bonaparta, i Balzak, i Gete, kad im je došao goste iz Nemačke. Kažem, a Šantar, kaže, učiteljice Kruno, pa mislim, ako je za Vajdu, ipak je to mnogo ljudi za tako mali krevet, zar nije bilo tesno da spavaju tu zajedno, metar sa 70? I četiri mrava, Mirisav, Kokan, Rokan i Jokan, krenu da jure jednog slona. Jurili ga, jurile, po neki proplanci i ove šume, kad odjedare se, slon izgubi, zamače negde. I oni donesu plan da će da se razvrstaju sva četvorica na četiri strane, pa kuj guvate. Posle 15 minuta začuje se neki krik kod potoka. Krik zamuče, ova trojica Kokan, Rokan i Jokan se skupiše i na potok. Kad tamo mrav Mirisav? Mirisave? Pa di je slon? Pitaju. A Mirisav gleda u nebo, kaže, koji je slom? Kaže, Mirisav, nemo da džvizdućeš tu, na. I nemo da lažeš da ne znaš gdje je slom. Još su ti masni zubi, a i stojiš na parču od kljove. Ovi da, današnji klinci, Roki, bre, pa to izbudjiše oči na te monitore. Jesi vidio? Samo su s kompjutere čučuče, krive, kič mu krive, to sve smiljavo. Znam, i nezdravo. Ti si posljednja generacija koja se još igrala u detinjstvu onako zdravo i sportski. Zato si i izraso u Deliju. Nisam ja Delija, sam grobar bre, kakav Delija. A ja se sjećam kad sam bio klinac. Mi smo se bre igrali suptilnih igara. To su bile humane igre. Recimo ono s nožem, Tarzan. On pa te proburazi pa... Onda ono mamačevanje kao princ Valiant i Robin Hood. Ili ono sa lukom i strelom Wilhelm Tell. Znaš ko je Wilhelm Tell? Onaj švajcarski junak što je sa 100 metara pogađao jabuku na nečijoj glavi. Svećam se, imao sam, dobar mi je drugar bio,
zare jedan. Ja mu stavim jabuku na teme, izmaknem se i gađam u jabuku. Pa čekaj, a ko je taj zare? Ma, ne znaš ga ti. On bi danas imao 45 godina. Nema da važi. Da, baš bi mi bio da je rađen. Čabe da ćeš preko telefona. Kad smo bili onomad na kvizu, sedela si pored mene blizu. I od tada ti mi ne daš mira, do sad nas i ko školska lektira. Rekli su ti u moju kafanu, broj mobilnog i fiksni u stanu. Slušalice trpi sve, al tebe ne može bre. Džabe da ćeš preko telefona, tu mi nije erotična zona. Prestani da šapućeš i skičiš, vidio sam te grda na šta ličiš. Džabe da ćeš preko telefona, tu mi nije erotična zona. Prestani da šapućeš i skičiš, vidio sam te grda na šta ličiš. Mogla bi da radiš na hotlajnu, imala bi karijeru trajnu. Zašto si se navrzla na mene, tužit ću te ko tašte i žene. Uzao sam da razmislim duboko, što li sam ti zapao za oko. Slušalica trpi sve, al tebe ne može bre. Džabe da ćeš preko telefona, tu mi nije erotična zona. Prestani da šapućeš i skičiš, vidio sam te grda na šta ličiš. Džabe da ćeš preko telefona, tu mi nije erotična zona. Prestani da šapućeš i skičiš, grda na šta ličiš. Džabe da ćeš preko telefona, tu mi nije erotična zona. Prestani da šapućeš i skičiš, grda na šta ličiš. Čuli ste za decu cveća i ono, oni pokreti 68, 67, 69. A to kad su tvoji bili mladi. Ej, to iz Božinog vremena bila jaka fora kao provala. Neka baba juri svoju mačku i juri po celom stanu. Na kraju pitere uz ćošak i mačka krene da frči na nju. Baba kaže, pismačko! A mačka digne šapu ka njoj i kaže, pis baba. A pre neki ja sam čuo jaku foru, kao dve krave pasu na livadi. Jedna kaže, što je dobra trava! A druga krava kaže, ej, smotaj meni jednu! Ajde, uzdravim tamo. Ajde, živim. Prijatno. Neki udovac, kome je žena primijenula pre 4 mjeseca, sedi uz kamin, vatra pucketa, on se nešto zamislio, kad jedan put se pojavi duh. On se trgne, duh kaže, ja se izvinjavam, stvarno, što je presica modena, ali po nalogu vaše žene ja mora se pojavljujem ovde s vremena na vrijeme. Kad udovac kaže, nema veze, duh je. Nema nikakvih problema. Važno je samo da se moja žena ne pojavi lično ovde. Da vam se pohvalim. Moj stariji brat Stojko konačno je počeo da se interesuje za ribe. Šta, ide na petanje? Ma ne na pecanje, nego za one ribe bre, ženske bre. Napredne ove. A kako znaš? Kako znam? Pa lepo, došao jutros i kaže, ej Gojko, evo poklanjam ti moju praćku,
slikice fudbalera i pištolj na prskanje. Zahvaljujem kolegi Stojku, a sad naš najnoviji video skot. Ti me voleš, al me tražim, e da te pazim u garaži. U garaže nije mesto, za to što ti hoćeš često. Ne čačkaj mečku za prsten u oko, jer ću da ti kad ne paziš u zraku žestoko. Ne čačkaj mečku za prsten u oko, jer ću da ti kad ne paziš u zraku žestoko. Prčkaj mi po intimu i ne vataj me na snagu, dok ti nisam iz zatrku zvizno učiteljsku šeljagu. Ne čačkaj mečku sa prstem u oko, jer ću da ti kad ne paziš uzvratim žestoko. Ne čačkaj mečku sa prstem u oko, jer ću da ti kad ne paziš uzvratim žestoko. Kada se smrači, do noćasme me mrači, onda ke dođi tvojem bati, da te kicreže njom lati. Ne čačkaj mečku sa prstem u oko, jer ću da ti kad ne paziš uzvratim žestoko. Ne čačkaj mečku sa prstem u oko, jer ću da ti kad ne paziš uzvratim žestoko. Vidi, Gojko, nisam znao da se moja žena i tvoja ljubavnica poznaju. Bebe Pope, uzemi reč iz usta. Baki, pišem jedan seminarski iz emotivnih veza, pa sam mislila, možete da mi pomogneš, pošto ti mislim stručnjak za to i za te ljubavne odnose i to. Ne, ovdje. Pa da mi bi onako sublimirano, samo ako možeš ukratko da mi kažeš, da mi odgovoriš na pitanja nekom. Šta je to tragična ljubav? Jel se zašto i stvarno me pitaš? Ama najozbiljnije te pitaš što je tragična ljubav, za sutra mi treba. Tragična ljubav je... kad imaš sa čim, ali nemaš s kim. Dobro, a što je to komična ljubav? Pa komična je kad imaš s kim, ali nemaš čim. A što je socijalna ljubav? Socijalna je kad imaš taj instrumental, šesti patež imaš. Mislim, imaš s kim i s čim, ali nemaš gde. Aha, nemaš gajbu. Da, već ulazim u štos, dobro. A da onda šta je ovaj filozofska ljubav? A, filozofska ljubav, sine, to je kad imaš i s čim, i s kim, i gde, ali se pitaš čemu jebote sve to? Čemu? Nema ga toliko bolje, to je stvarno, ja ne mogu da se da uvijem. Ili dođe ranije i onda ode ili ovako da kaže? Alo, komši. Dobar dan. Dobar dan. U šta vas je, bre? Kako šta nas je? Šta čekate? Autobus, bre, čovječe, kako šta čekamo? Pa za gde? Za Ripanj. Pola sata čekamo. Nema nikako. Mislim da smo se smrzli. E, komšije Rača, sine, nemoj da nam staješ na žulj. Pa ti, sine, viš koliko smo ovdje zanemili da se jadna komšica sažalila i donala nam toplu kaficu malo da kuliramo dok čekamo, mislim, ovi. Nema nameru da dođe. Pa šta vam fali, šta se sekirate, bre, što nema autobusa pola sata? Pa kako da se ne sekiramo? Pa, te karte vam važe 3 dana, nema što. Pa šutiš, šta neki problem. Ti
tobom osvrću se ljudi. To u meni ljubomoru budi. Užasno si zgodna, jao što si zgodna. Sva si zgodna, a trudiš se baš da dok hodaš sve od sebe daš. Uzana ti suknja dobro stoji, ko se seti da je tako skroji. Kele mi si zgodna, kele mi si zgodna. Oca pričaj nekom drugom da zbog mode sve to nosiš. Da ostavim te na miru jer zlatanje ne podnosiš. Baš si zgodna i nije te stid što muškarci redom gube vid. Šta će biti letos po vrućini kad na plaži prošetaš bikini. Opasno si zgodna. Ma nisam. Opasno si zgodna. Jao što si zgodna. Ma daj, pusti me. Oca pričaj nekom drugom da zbog mode sve to nosiš. Da ostavim te na miru jer zlatanje ne podnosiš. Baš si zgodna i nije te stid što muškarci redom gube vid. Šta će biti letos po vrućini kad na plaži prošetaš bikini. Jao što si zgodna, kevi mi si zgodna. Užasno si zgodna. Misliš? Baš si zgodna, a to me ljuti. Jao? Opasno si zgodna. Ali si zgodna. Krca, krca, nova kola, zlato, zlato moje, jagnje, jagnje moje. Izvinjavam se što vam upadam u literarnu sekciju, ali da niste možda videli da je vaš autobus malo pre prošao. Ja sam videli, jeste, jeste li bio pun? A nije ni bio pun, nego šofer reče da neće da nas pusti zbog šoljica kafe. Ono ker mi pristao. Pa šta ste ostali malo da se zabavljate? Ma još, čekamo se već. Malo priča. Malo evociramo uspomene iz školskih dana, ono znaš. Emotivno. Lepo, lepo, lepo. Mora da ubijemo vreme. Ko se sa radošću seća škole? Ta je stvarno totalna... Budal. Ne, ne, mislim, dobra duša. A, dobra duša, normalno. Ja imam najlepše te, kako se kaže, uspomene... Đačke. I đačke, da. Mene moja učiteljica Rada najviše volala u celom razredu, najviše me obožavala. Ih, baš tebe najviše volala. Otkud znate da vas je volela najviše? Volala me. Kako to znate? Pa zašto, bre? Pa kako zašto? Pa kad ovi drugi klinci, kad su odgovarali, da. Ustanu da odgovaraju, ona se samo smeška. Uvek se samo smeškala. A ja kad sam odgovarao, ona se upišavala od smeha. Ona je ne mogu da izdrži. Što ste sad ti igra? Zvali ste drugu turu? Jedan. Ti ćeš... Mene jedan vitak sok. Od čega? Od jabuke, kruške i šljiva, ako može. To je ko triling kečeva. Pa to. Lerman. Isto čega? Isto. Ili ladno isto? Može. Đođole? Nameštaj. Namještaj stilski ili modern? Gemišljen. Znam bre, šalim se. A šta bi ti po opave želeo? Ja bi želeo da mi žena bude lepa, bogata, pametna i dobra. Pope, za taj slučaj ćeš morati da se ženiš još 4 puta. 15, 20, ne, možda 25 minuta najviše. Gdje si, Prckoviću? I sve su mi mustere preuzimali... Alo! E, zdravo! Zdravo! Šta ima? Evo, nema ništa, polagla sam vožnju. Ne pričaj, pa jesi položila? Jebla sam i majku, cijela komisija mi je na klinci. Kako? Pa prošli put su oni mene oborili, sad sam ja njih poborila načisto. Aj, srećno. Hvala! Zdravo! O, Bože, o. Ko je to bio? To je jedna riba što sam se prošle godine zabavljio s njom. A koliko ste dugo bili zajedno? Šta smo bili? Ne znam tačno, baš mi je tad stao sat. Možda pola sata, ne znam više. Tukio sam da...
crying out loud. Don't be annoying, crying out loud. Don't count my mistakes, crying out loud. Don't be annoying, crying out loud. Don't be annoying, don't count my mistakes. I see you are enjoying. If you want to be there, try to see you were not made for me. Just love me for what I am. Together we can be. And if you can't feel the time like this, everything isn't real. Crying out loud because you hate this place. Can you just try to make a sweeter face? And if I don't like a bit, can you understand me? Can you now see? Can you now see? If you can make me better, then why you don't write me a little letter? Those words you say are wrong, and now I can't feel beautiful or strong. Probably you are bad. Probably I should be so sad. Don't be annoying, don't count my mistakes. I see you are enjoying. Crying out loud because you hate this place. Can you just try to make it sweeter? Can you just try to make a sweeter face? Crying out loud because you hate this. And if I don't like it a bit, can you understand me? Can you now see? Just love me for what I am. Together we can be. And if you can't feel the time like this, everything isn't real. Crying out loud because you hate this place. Can you just try to make it sweeter? Can you just try to make a sweeter face? Crying out loud because you hate it. And if I don't like it even a bit, can you understand me? Can you now see? If you can make me better, then why you don't write me a little letter? Those words you say are wrong, and now I can't feel beautiful or strong. Probably you are bad, probably I should be so sad. Don't be annoying, don't count my mistakes. I see you are enjoying, crying out loud because you hate this place. Can you just try to make it sweeter? Can you try to make a sweeter face? Crying out loud because you hate this. And if I don't like it even a bit, can you understand me? Can you now see? Bože me stalo li javi u nabavima brisače za Škodu, ili imaš ti u tvojoj prodavnici? Imam i za Škodu, zašto hoćeš? A pošto su ovi za Škodu? 4 €. E, nemoj da kenjaš, Gavro, 4 €. Tu kod Laleta na ćošku, bre, ovdje iza ugla, takvi brisači su 2,5 €. Pa idi kod Laleta pa kupi. Pa mislim, on je sada rasprodao, trenutno nema. E, pa i ja kad ne budem imao i kod Meće budu 2,5 €. Evo? Da. Pa
dobro, kad tebi bude nestalo, onda ću dođem kod tebe da kupim kod tebe. Alo, rođa. E, zdravo, Đole. Pa šta radiš, šta radiš? E, pokušavam da uđem, pa... Nemoj. Pa moram kući da se odvezim. Da ti kažem. Ti si u takvom stanju da moraš da duvaš. Ja da duvam? Da. Kako ću ja duvati, Đole, kad ja imam... Lepo, u balon. Ne smijem, imam astmu, zabranjeno duvanje. Aha. Pa slušaj, čekaj. Onda ćemo morati, da vadimo krv. Kome? Tebi. Meni da vadimo krv? Da. Nemoj, Đova, ako Boga znaš, pa meni izreći to doktor rekao, nipošto ne smeš Prckoviću davati krv, jer si malo krva sam, pogledaj mi oči, vidi me. Ma dobro, vidim te, čekaj. Da, šta? E, znaš šta ćemo onda? Šta? Vidiš onu liniju za tebe tamo? Ne vidim još. Pa šta s dobro. Linijom? Ne, okrenut ćeš se lepo. Dobro. I ići ćeš 10 metara po toj liniji pravo. E, to ne može. Što ne može? Nikako to ne bi mogao. Pa, Đulo moje, pa ja sam ti toliko pijan da na oči ne idim. A kamo li liniju? Dobro, ja. I legenda kaže da su se gore na nebo našli dva pokojnika Kječa i Spile. Pozdrave se na koji iz Ljube. Malo pa. Crni Kječu. Od čega si ti umro, pita ga Spile. Kaže, ja sam se smrzo. O smrzavanje. A ti? Kad Spile razveze priču. Kaže, ja sumnjam da me žena vara. Odlučim da na prepad uđem u našu spavaću sobu. Jedne noći kad je ona mislila sam ja na službenem putu, upadnem u sobe i zateknem je golu. Omirišem da je tu negde i ljubavnik, ali nigde da ga vidim. I krenem da trkeljišem po stanu. Otvori orman, nema ljubavnika. Otvori terasu, nema ljubavnika. Pod krevet, nema ljubavnika. I mene skoči pretisak i onako svisnem. Svisnem od uzbuđenja. Kakaj će ti njemu Kječ? Idiote! Pa što nevirnu i u zamrzivač, kaže, tamo sam ja bio. Dakle, kao što sam vam kazao, sredinom sljedeće nedelje ovdje počinjem sa artističkim programom, tako reći pravim kabare na moj način. Da li ste ispunili ono što sam rekao, da se malo pripremite, da mi malo pobolnete? Pa uvijek imaš prvu tačku. Meni. Ti, šta izvodiš ti? Gutam koplje od 2,5 metra. Gutaš koplje od 2,5 metra? Darmo. Pa, a šta je tu atrakcija? Kako nije kad sam visok 1,65 m? Dete, piši za Đoleta i koko koplje. A šta bi ti mogo da uradiš? Ja mogu da dođem da to gledam. Duhovito, veoma si me obradovao. A ti, Lerma, imaš nešto pripremljeno? Ja? Ako imaš jedno 20.000 dinara da mi uplatiš na račun? Može. Odrećiš mi daj. Vidi ovako, napuni se kafana. Da, logično. Razumeš? Da. Sva svetla su u mene. Reflektori, da, naravno. Razumeš, muzika, tuš. Tuš. Da. Razumeš? Da. I ubijem se. Šta radiš? Ubijem se. Samoubistvo izvršiš? Da. Lerma, ne možemo to da prihvatimo. Što? Pa šta ako publika zatraži bis? Pa ne, moraš nešto ubiti.